izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. Nikola Jovanović je najmlađi automehaničar u Srbiji. On ima samo 16 godina, a od malih nogu je pokazao ljubav prema automobilima. I dok njegovi vršnjaci posle škole trče na igralište da se igraju, Nikola trči u automehaničarsku radnju i sa majstorom Nikolom popravlja automobile. A sada ćemo čuti njegovu priču. Zdravo, Nikola. Zdravo, Danice. Kako počinje, Nikola, tvoj dan? Pa, moj dan počinje tako što kod kuće obavim ujutro sve obaveze koje imam. E, onda ako sam prva smena, idem pravo u školu, posle škole dođem ovde ili završim još nešto, pa na kraju dana dođem ovde. A kad sam druga smena, to već ide malo teže, jer prepodne imam malo manje vremena za svoje obaveze, a uveče dođem skoro mrtav iz škole. Reci mi, kada si ti zavoleo ovaj posao i kada si počeo da se zapravo baviš ovima? Pa ja inače automobile kao automobile volim od kako znam za sebe i uvek sam imao neki autić pored sebe i sve. A sam posao kao posao je počeo od 2020. godine sa mojih 12 godina i evo, 4 godine nakon toga smo ovde i dalje. I reci mi, šta si ti prvo uradio? Pa šta sam prvo uradio? Prvo što ja kažem da svaka osoba koja uđe u servis, koja želi da se baje bilo čime, mora prvo da nauči da rukuje sa alatom, da slaže alat, da očisti servis, jer samo to nam do... To je samo pola posla, ako ćete iskreno, jer mnogo lakše kad mogu se snađem brže ako mi je nešto na mestu, nego da tražim po servisu. Pa tek onda krenuli smo sa lakim popravkama, poput malog servisa ili poput nekog delova trapa, kočnica i evo, svaki dan sve bolje i bolje. Šta je najteže u ovom poslu? Pa šta je najteže? Najteže je možda ceo motor da izvadimo, rasturimo, sklopimo iz početka i dosta majstora to i ne radi jer im je i finansijski neisplativo, a i ne žele da se ne kažem, da zarabe sa tim, pošto je to posao jedno 7-8 dana, ali ovako, sem toga ne znam šta bi izdvojio. Nikola, od koga si ti zapravo sve naučio od? Od mog mentora i majstora Nikole, koji je meni kao treći roditelj, koliko sam vremena provio sa njim, pošto otac mi nema nikakve veze sa automobilizmom i niko u porodici. Često kao mali, pošto je on dobar tatin drugar dosta i sad on, tata ode kod njega na kafu i odem sa njim. Dok oni piju kafu i rade, ja sam u servisu, stojim tu pored njega, smete mi mali mi lepo. Reci mi, jel ti imaš podršku porodice da radiš sve ovo? Podrška porodice je stvarno na dosta velikom nivou, počev od roditelja, preko brata, sestre koji su tu. Znači, u ceo, ajde kažem, posao smo svi uključeni, otac koji snima, majka koja prati te društvene mreže šta se dešava novo, sestra koja piše tekstove, radi, podržava i brat koji je tu u videomontaži. I šta ti kažu brat i sestra? Pa, ništa. Jel ti radiš to dobro? Oni kažu da sam dobar u ovome, meni se njihov deo posla sviđa jer isto dobro rade, hvala im puno i prosto me samo bodre da nastavim dalje. A reci mi, kako ti uspevaš prosto da uskladiš svoje školske obaveze i obaveze ovde u radnji? To je najteža stvar, nekad se desi da ovde ne bude i po 5, 6, 10 dana zbog same škole i nekih drugih obaveza, ali kad dođe raspust, kad ne moram da idem u školu, ja sam ovde, evo ja mislim da je drugo leto za redu, celo sam proveo ovde ili čak treći sad, ne mogu se setiti tačno. A reci mi, kako u školi, jel te podržavaju drugari, šta ti kažu? Pa normalno da me podržavaju, zanimljivo ovo što radim, ali me dosta više podržavaju profesori, koji nekad umeju da progledaju kroz prste, ako treba malo ranije izađem sa nekog časa da idem na snimanje, ili ako treba ovde nešto da završim u radima, pa i progledaju kroz prste. A vršnjaci tvoji šta kažu, jel ti ovo težak posao, pa mogu reći i prljav posao, jel tako? Pa jeste prlija posao, ali meni su ruke čiste, evo, na primjer. I šta kažu, zanimljivo im je dosta, njih se i ne bi odlučilo za ovo, ali ja guram dalje jer mene ovo zanima, ovo volim i želim da napredujem. A reci mi, da li vladaju prosto predrasude? Ti si mlad momak, tek da kažemo treba da imaš svoju karijeru. Je li imaju predrasude da li ćeš ti možda dobro da opremiš automobil?
Pa više i nemaju, pre je bilo predrasuda, kad se tek počeo malo je bilo čudno još ako gazda Nikola mora nešto da ode po neki deo, ono, ja ostanem sam. I kad dođe čovjek vidi meni u radnom delu kako uzima ključeve, on mi ubaci auto na dizalicu, ja podignem, zamenim ovo, ono. Nije mi bilo baš sve jedno, ali nakon već par mjeseci sve je top. I dobro, reci mi, šta je tebi možda satisfakcija u svemu ovome što radiš? Pa da pomognem ljudima, u smislu, dolaze ljudi ovdje sa problemom najčešće, sa svojim automobilom, neko žuri na put, neko nešto, pa da pomognemo neko. A reci mi, jel popravljaš tatin automobil? A, kako bi vam rekao, u veoma malim slučajima, zato što otac, ako ima poverenje u mene, on kaže ja ću ipak da odvezem auto od dosta drugara mehaničara, i ako mene pita, najčešće da savjet, ali eto. Jel to zato što ti osjećaš veću odgovornost ili? Ne znam zašto, ali ja mu uvijek dam savjet i uvijek se ponudim sam da nešto uradim, ali to uglavnom Nikola uradi. Dobro, Nikoli je uvijek prepušten, ali tako? Stariji majstor od mene. A reci mi, jel bude bakšiša kao nagrade za ono što si uradio? Uvijek bude toga jer je ljudima zanimljivo kad vide mene sa 16 godina da radim i ja... Mene to motiviše jednim delom da ja nastavim dalje i bolje, iako mi novac nikad nije bio primarna stvar zbog čega radim. Uvijek sam radio to iz ljubavi i srcem punim sam radio i samo zbog toga. Reci mi, kakvi su tvoji planovi? Šta će Nikola da radi kada, eto, bude imao za jedno 5-10 godina? Pa, ne znam ni ja više. Školu ću završiti, to stoji, ali možda ja budem imao neki svoj servis, ali vjerojatno će to biti kod Nikola još da nadograđujem znanje, još da budem bolji majstor i neću ovo da napustim dok ne budem na njegovom nivou, što će biti dosta, dosta posla. Dobro, mi ti svakako želimo sreću u tome i ja ću te pitati samo koju školu učiš. Idem u tehničku školu u Obrenovcu, ali smer elektrotehničar računara. Samo zbog broja poena koji sam imao na prijemnom ispitu, eto, sam upisao tako neki jak smjer, a ovo radim iz ljubavi. Svakako nije na odmet da ti znaš dva zanata da radiš. Što više, to bolje. Kada dođe mušterija neka, šta je ono što, prvo, sad ne znam, treba da uradi mali servis, iskreno ja se baš i ne razumem previše u to. I šta ti prvo radiš u tom slučaju? Pa, ako dođe mušterija za koju treba da se uradi mali servis, prvo u mušterija uđe, gostimo čovjeka, kažemo, pitamo koji povodom je došao što treba da se uradi i onda mi daj ključ od kola, ubacimo auto na dizalicu, podignemo. Ispušta se ulje, menjaju se filteri dok čovjek tu sačeka ili se prošeta ovdje negdje i nakon toga, ako nije to, dajemo čovjeka dođe, on plati i može da ide. A reci mi, koji je najbolji savjet koji si dobio od svog šefa, da kažemo, majstora Nikola? Pa najbolji savjet, ti savjet se tiču više posla i sad ne znam koliko će mi ljudi razumeti, ali sam najčešće dobijao savjete, nemojte tako to ovako, pogledaj ovdje, imamo prečicu da napravimo da nešto brže bolje uradimo. A drugi savjet ovako uopće jeste se strpim, da imam dosta vremena da učim i da ne przam ono što radim. Prosto evo, ja moram da te pitam da mi objasniš, ok, svi dečaci vole te automobile i sve to, ali kada si ti znao i ja ću da uzmem alat i da baratam njim? Pa prosto, kao što sam rekao, bio sam tako s tatom išao kod kuće, sam umeo za popodne da rastorim celu biciklu, iako sam tad bio na nivou da umem da rasklopim, umem da sklopim. Bilo mi, tad sam bio zainteresovan dosta i onda na kraju, već polako krenuo, dolazim ovdje kod Nikole, ostajem po duže vremena, on mi tu daje neke sitnice, kažem, gluposti što treba da se uradi i malo po malo nadogradili smo to. Hvala ti puno i hoćemo li da vidimo sada na delu, na primjer, šta fali ovom automobilu ovdje, hoćemo li da pogledamo zajedno? Ja se ne razumem, ali ti ćeš mi reći svakako. Ću ti objasniti, nije nikakav problem. Ajmo. Šta fali ovom automobilu? Šta prvo gledamo? Radimo mali servis, ali rekao, ajde prvo da proverimo nivo ulja u motoru i da utvrdimo, pošto na ovim vozilima, na ovim istim motorima je boj kao ovaj merač koji se lako polomi, pa da utvrdimo sada, znamo da kažemo
da kažemo mušteriji šta se desilo, da može on da se ne začudi kad mu budemo rekli treba im mera za zameni. Koliko ti vremena provodiš ovde u automehaničarskoj radnji? Pa sve zavisi od škole, od svega, kad sam na raspustu, od 9 uveče, pa uveče. Od 9 ujutro, pardon, do uveče dok ne završimo. A ovako sam baš srećan kad provedem 2, 3, 4 sata, jer i sebi ja malo odahnem i od učenja i od škole, malo se, ajde kažem, ako sam se nešto izervirao u vezi učenja, škola, ako mi nešto ne ide, dođem ovde. Ovo mene opušta, iako je to mnogi kontradiktorno, ovde se opustim, odradim i posle mogu dalje da nastavim. A kaže, kad je raspust, počitave dane. Jes, kakav si đak? Odličan đak, nisam 5.0, ali je prosjek skoro 5.0, jer ima tu par stvari koje nisam uspeo toliko dobro da savladaš. Savladam. A koji ti je omiljeni predmet? Matematika mi je okej. Naprimjer, kontradiktorno je, fizičko mi uopšte nije zanimljivo, dok mi matematika dosta zanimljiva. A reci mi, jel ti bude žao kada vikend potrošiš ovde, a ne sa drugarima da se družiš? Pa ne bude mi žao, jer ja mogu uvek, naprimjer, subotom izađem u 7-8 sa posla, odem kući, tuširam se i odem sa drugarima do grada, ili odem na bazen ili nešto, tako da to mi nije žao, jer mogu sve vreme da... Praviš balans za sada, jel? Tako. Nikola, hvala ti što si me naučio da menjamo filter. Evo i danas sam naučila nešto više o tome. Nema na čemu i drugi put. I ja, pored nas je i veliki Nikola. Nikola Ilić, zapravo tvoj majstor i šef od koga si sve naučio, jel' tako? Tako je. Nikola, ja moram da vas pitam, šta ste rekli prvo kada ste videli ovog malog Nikolu na vašim vratima? Pa znate kako, ja njega znam bukvalno od kad je bio beba, znači od svog rođenja, jer sam sticajem okolnosti kućni prijatelj s njegovim ocem i onda ga znam, eto tako, uvek je kao mali prvo sa biciklicom, dolazio, vozio se tu, pogleda gde smo, šta smo, ode pa se vrati, uvek je sa sobom vukljeno neke male autiće, još kao dete, i onda je to tako počeo dok nije krenuo da dolazi, kako je malo porasno, onda je krenuo da dolazi, da ostaje da gleda, da zaviruje i tako. Šta je prvo što ste ga vi naučili, evo ja sam to pitala malo pre i njega, od čega se prvo počeli? Pa ajde da kažemo, prvo se počinje od tog nekog redovnog malog servisa, znači zamjena ulja, filtera, kočenih kločica, eventualno, znači od nekog manjeg osnovnijeg automobila, tih brzih servisa osnovnih, pa onda sve komplikovanije i izloženije. Kakav je Nikola učenik? Pa dobro, Nikola je odličan učenik i u školi, pa i ovde je dobar, isto sluša što se kaže. Mislim, naravno, ajde, to su sad neke godine puberteti, ovo ono bude nesuglasica, bude što se kaže greške, ali sve se to da ispraviti što se kaže, sve u svoje vreme. Svi smo mi to prošli kad smo bili njegovim godinama. Jel uči Nikola na kritikama? Uči, naravno da uči. I šta je savjet neki koji ste dali ovom malom Nikoli? Savjet, on to zna odlično, znači ja to pominjem često, znači moj moto u mom poslu, znači ovo skoro 20 godina kako radim, je ne postoji nerešiv problem u našem poslu. Znači samo je pitanje vremena i novca, da li se to klijent i mušterija isplati, da li hoće da radi, ne. Znači i to mu uvek ponavljam, znači kad god dođe, nešto ovo ne može stani. Znači nema da ne može, sve može da se reši, samo je pitanje vremena i novca. Znači sad odavde nijedan auto nije izašao da nije nerešen, osim ako nije hteo neko da od klijenata da čeka jer smo bili u guži i tako dalje, ali svaki koji je došao, znači svaki smo rešili. Dobro, vi ste jedan od retkih koji ste možda pružili priliku jednom detetu da uči zanat, jer današnji vršnjaci možda se i ne bi odlučili na ovako nešto. Pa ne,
Ne, ali ja polazim od sebe, znam kako je bilo kad sam ja krenuo u školu i na zanat i na praksu kad sam došao. Znači, trebalo je dan, dva, tri da ja njima pokažem da to mene zanima, da bi mi pružili šansu da ja učim. Tako da ja sam se tako postavio prema njemu i pružio njemu priliku da uči, jer znam kako je bilo meni kad sam ja počinjao. Nikola, hvala puno na razgovoru i hvala što ste nas ovdje ugostili i nadam se da će biti prilike i da se družimo neki drugi put, možda da nam popravite neke auto. Naravno, nema na čemu, hvala vama, dobrodošli ste uvijek, a i što se tiče toga, znači tu smo, nije problem, šta god vam zatreba vezano za automobil, tu smo, nije problem. I srećno sa ovim malim Nikolom. Hvala.